ja sam za. Što imam ja dve tetovaže, znači podržavam. Znači, koji se tetovira, podržavam mene, podržavam alkohol, piće, drogu, već sam ne podržavam. A ovo znači podržavam. Ja sam protiv toga. Zato što to ulazi u krvni sudrovi i drogira momci, devojke, odnosno ljudi i žene. Hajde da se drogiramo. Ja sam protiv toga. Zato što to ulazi u krvni sudrovi i drogira momci, devojke, odnosno ljudi i žene. Hajde da se drogiramo. Nek se oči sjaje.